Ja sam Boban Stefanović, ja sam vlasnik Hladnjače i hteo bih prvo da vas pozdravim i da vam kažem šta je tema današnjeg sastanka. Tema sastanka je, pa mi počinjemo da pravimo ovde sirovinsku bazu. Mi smo kupili hladnjaču, mi smo od jedne, neću da kažem straćare, ali od jedne neugledne hladnjače napravili lepu priču. Mi smo uložili 1,5 miliona evra u preradne kapacitete i to je možda najbolja potvrda koliko smo mi ozbiljno ušli u celu ovu priču. Na redu je sad, vi ste na redu, mi pravimo sirovinsku bazu, mi smo prošle godine dali skoro 300 miliona dinara i svo voće i povrće smo dovukli iz Prokupačkog kraja, iz Leskovačkog kraja. Zašto je 300 miliona dinara otišlo, a nije došlo kod vas? I ovo je neki početak, ovo je neko upoznavanje. Predstavit će se sad moji saradnici i mi bi danas počeli sa popisom i sa pravljenjem, jer da mi sagledamo šta možemo da očekujemo od vas ovde što se proizvodnja tiče. Ono što vi možete da očekujete od nas, to je da sve što vi proizvedete mi ćemo da otkupimo, sve što vi proizvedete mi ćemo da platimo odmah pri otkupu. Ja opet kažem, 1,5 miliona evra uloženih za 8 meseci u vašu hladnjaču je sasvim dovoljno da pokaže koliko smo mi ozbiljni. U narednom periodu od nas možete da očekujete i pomoć oko razvijanja poljoprivrede, u kom obimu i u kom pravcu mi to pregovaramo sa opštinom Pirot i sa njihovim stručnim službama. Pravimo i našu stručnu službu koja će da se bavi tim stvarima i to će početi da radi od juna meseca. Znači, do juna meseca mi hoćemo samo da napravimo jedan popis, da vidimo koliko hektara ima, da imamo na šta možemo da računamo, da vidimo šta vama treba, kakvi su vaši zahtevi, da vidimo. Tema sastanka će da bude i recimo ta proizvodnja, kako ste navikli ste, mi idemo u Evropu, mi sve to što vi proizvedete i mi preradimo, mi to izvozimo u Japan, u Evropsku uniju, znači neki standardi proizvodnje, mi smo morali da se uklopimo i da damo toliko para da bi dobili standarde njihove. Ti neki standardi zahtevaju i standardizaciju primarne proizvodnje. Znači, tema sastanka je sagledavanje potencijala Pirotskog kraja što se tiče primarne proizvodnje, što se tiče poljoprivrede i početak neke saradnje nas sa vama. Ja ću još jednom da vam se zahvalim što ste ovako, baš sam prijatno iznenađen što ste svi došli. Moji saradnici će sada se predstaviti da održe jednu malu prezentaciju, da vam podele materijal koji bismo mi voljeli da popunite, da mi imamo, da mi to ubacimo u kompjuter i da sagledamo, da nam date mesec dana da to obradimo. I na sledećem sastanku koji ja očekujem za jedno mesec i po dana, već možemo da se dogovaramo o konkretnim stvarima. Ja bih se ovde zahvalio svima vama, zahvalio bih se gospodi iz opštinskih struktura koji su nas stvarno puno podržali i ovaj projekat podržavaju i sve snage. Još jednom vam hvala što ste došli ovoliko i prijatno.